Pa mogu reći da su uslovi fenomenalni, pre svega hotel i smeštaj je na zadovoljivom nivou, hrana takođe. A što se tiče terena, isto je dobro za razliku kod nas, ali to nam da se dosta znači za rad i da se dobro pripremimo za prvenstvo. Pa ja sam ovde u Crvenoj zvezdi 4,5 meseca, a mogu reći da sam se fenomenalno uklopio, igrači su me svi prihvatili, naravno to ovi stari, iskusni i oni su mi dosta pomogli da se privikam oko toga. Sa Bajkovićem već imam fenomenalne odnose, prijateljske pre svega, a što se tiče Srđana Maksimovića i njegov rad, mogu reći da, se dobro radi sa njim i da se dosta drugačije radi nego što sam radio u Jagodini. Pa naravno sam naučio, pošto kod svakog trenera se radi drugačije i kod svakog možda naučiš nešto novo i nešto loše. Ja sam kod Maksimovića naučio dosta stvari dobrih. Pa ja se nadam da će on otići pre svega zbog njega, da se on obezbedi. Naravno, bilo mi izuzetno drago da postavim prvi golman i ja sam spreman za to i moram biti spreman da budem prvi golman.